Zdravo ljudi, ja sam Luka, prezivam se Kovačević. Imam godina 5. Kako se zoveš? Gde živiš i koliko imaš godina? Ja sam Luka i zovem se Luka Kovačević. I živim u Beču, ali sada sam na raspustu. Imam 12 godina. Ja se zovem Luka, zaboravio sam pola pitanja. Dobar početak intervjua, brate, izdominirat ćemo ove godine. Četak godina kako radimo ovaj intervju, dokle ćemo ovo raditi? Do kraja našeg života. Forever and ever. I ako cekne YouTube, snimat ćemo na VHS kasete. One su već crkle, buraz. Ja se zovem Luka, ja živim u Beču i imam 12 godina, ali uskoro punim za par meseci. Aš 13, ajde, jednostavnije. Izvinjavam se, star sam. Kako živjet u Beču? Pa, smara. Stalno, zbog škole. Jako je dosadno. Samo je dobro i jako je sivo. Dosadno, teško i osim toga može biti zabavno. Dobro je, ima razlog zašto je najživljiviji grad u cijelom svetu. Ne znam kako se kaže, tako sam negde čitao. Kaže na engleskom? Liverpool. I stvarno ljudi, Beč je proglašen za grad u kojem se najlakše ili najbolje može živjeti. Grad koji je most livable. Šta misliš o školi? O školi najviše me nervira to što ponekad nema vremena za pauzu. Okej, malo zabavnije od osnovne. Ne sjeća mi se, ali tamo se naša puno prijatelja i bude obično smiješno. Interes, dobro, ono, za pamet, za društvo. Kad smo bili majmuni, kad smo bili mali bebe, majmuni. Šta? Nastavi, samo mali majmuni bez bunima. Nastavi. Kad smo bili mali majmuni, mi smo učili od naše roditelje, mame i tate, kako da lovimo, kako da šetamo i tako, i danas učimo. Znači, ukratko, škola ti je bitna. Ko je tvoj najveći strah? Verovatno, smrt. Šta misliš o svemiru? Cool je, izgleda cool, baš je lijepo. Samo me dosadilo, ono. Manje sam gledao klipu o tome i onda sam otišla. Uf, vratio sam se. Opet ga voliš? Onako, ja volim svemir. Mislim da je jako lijepo mjesto, jako gledaš napolje, vidiš lijepo zvijezde, ali jako isto strašno. Ako si između galaksije, možda bude da ne vidiš ništa. Bilo gde ne vidiš ništa. Zvijezde, to je sve u Mlečnom putu galaksije. Ako si van, dovoljno daleko, ne vidiš ništa. Koja ti je onako trenutno neka zanimacija? Šta ti je najzanimljivije trenutno? Video igrica. Realno, nemam interesa. Jedan interes je Minecraft. I želim da nastavim život da bi mogao igrati Minecraft. Programiranje. Sad samo učim više jezike, to je to. Kartografija. Ja nešto na YouTube mi izašlo kao nešto dan po dan španski civilni rat ili tako nešto. I ono gledam ono cool kako crtava mape. I ono gledam kao ljudi kako ono. I ono bilo fascinantno, vidio sam neku sliku kako su, pa ono bila mapa. Pa ono jako loše. A možeš tačno vidjeti ono Afriku i Europu i sve to možeš tačno vidjeti. Ali kako ono pogrešno sve. Mislim skoro tačno. Japan. Izgleda kao onog neku grupu ostrava, ne ono što je sada, ono, kao banana. Šta ti misliš, šta je smisao života? Mimovi. Minecraft. Da živiš i da praviš prijatelje i ono, da imaš, da zapadno da učiš. Šta je smisao života? Prije nego što kažem, meni se čini kao prije bilo sve ono fun and stuff, a sad nešto ono baš tiho. Nema, svake godine si malo drugačiji, tako da svake godine drugačije odgovaraš, to je skroz okej. Smisao života biti slobodan, srećan i Minecraft. Ko je tvoj heroj? To je bilo pitanje na prvom godinu. Nije ovo je novo pitanje. Moj heroj je vjerojatno, izvini, ne mislim heroja, ali znaš onom pesmu? Hero od Logan Paula, onog malog klinca. It's a fact that everyone has a hero. Yeah. Oh my god. A ne imam heroja, iskreno. Ovo nije šala, ovo je stvarno želim da budem astronaut. Mislim da želim da budem astronaut više, sad ne znam šta će biti. Skoro nemoguće biti astronaut. Luka, je li dalje želiš da budeš astronaut? Ne. Rizično, može se desiti šta već. Ali putovanje kroz svemira bit će normalno, kao što mi sada vozimo auto, to bi ono wow, ono predstavno šetili biciklama, šta je već.
šetali biciklima? Ne, htio se kažem šetali i koristili biciklo, ali sam, kad budem imao middle age, gdje imam vratno posao, bit će već, može ići do mjeseca, kaže ćao svom bratu. Ti vjeruješ da će za 50 godina ćeš moći otići samo tako na mjesec ko što sad ideš do Beča i Beograda? Sljedećih 10, 15, 20 godina bit će komercijalno. Tako kažem. Što već skoro su počeli sa ovim Blue Origin. Pa tako da već je to prvi korak i sad nastavljaju i već uskoro bit će. Ideš u svemir, vratiš se, ono, tourist attraction. Šta bi radio da si milioner? Kupio bi komp, kupio bi Kera i... ne znam. Vratno bi čuvao puno od toga. Da, naprijed bi sebi limit. 90% toga stavim negde. Čuvam negde sa strane i neki inflaci radi svoj posao. I onda ću ostalo trošiti, ali pokušat ću da stavim limit sa sebe i da potrošim što manje moguće. Slobodan sa parama, ali bude bitno, a ne dobijem milion dolara i bacim sve to na gold chain koja nam nosi u jednom. Najbitnija lekcija koju si naučio u životu? Ako voliš nešto da radiš, a neko ne voli, možete dalje biti drugari, ništa nije drugačije. A moraju si da vole to što ti voliš da radiš. Život mi je dosadan. Dogs are important. Ja želim da ovo preskočim, ne znam, iskreno. Voliš? Šta želiš da kažeš u budućem sebi? Vratim da čuvam pare, što ja obično pokušam čuvam pare. Sad imam štek para, neće reći gde. Luku, pa mali još da ga pitam ta pitanja. Ili imaš devojku? Interesantna je ta tema. Uuuu! Privatno je. Privatno je. Sviđa mi se odgovor. Dovoljno mi je. Ovo je neobavezno pitanje, znači ne moraš da odgovoriš, ali bilo je prošle godine, ono, fajn je, pa kaj te pitam. A shit. Da li imaš devojku? Ne. Kratko jasno. Ali ima... Jedan, tako pričamo malo, nešto, bla bla. E, moram te ovo kažem. Volim te. Damn. Jovan, ka... To je devojka tebi rekla? Nijem devojku. Dobro, ona je devojka, ne tebi. A devojčica misliš? Da, rekla mi je to. Koliko voliš Milu? Da, ono, ponekad se svađamo, a onda posle se pomirimo. Koliko voliš Milu? Dovoljno. Koliko voliš Luku? Verovatno najviše na svetu. Iskreno. Sad, ovo je... Sad ću ukraći, damn. Damn. Alo! Volim je generosno. Šta ti je sada najbitnije u životu? Ili familija, ili kerovi. Motivacija. Što ne je motivacija. Sad ništa. Ne je ništa u mom životu što ništa ne radim. Dođem kući, otkud ja znam šta radim. Neka nova tehnologija koja ti iznenadila ove godine? Onaj James Webb teleskop ili onaj RTX 30 series. Zove se GitHub Copilot. To ono AI? Da, AI. Kažeš, napravi mi program gde nacrta planinu. I ona to pritaš enter više puta i ono ti to nacrta. Ponekad pravi greške. Znači AI koji generiše slike. Mislim, tvoj intervju, ali i meni isto ove godine mi je to najveći kao ono šok to kako AI generiše neke slike. A ti kažeš da ima program koji generiše programe. Da. What? Bukvalno, program. Dodaš taj program, napriti program. Da li si uradio nešto ove godine zbog čega se kaješ? Ništa. Ne regretujem ništa, iskreno. Ja live up to my choice. Koju pesmu bi pevao na karaoke žurci? Ne pevam. Ne volim da pevam. Ne sjećam se moj glas. Zavisi, osim kad se probudim ono... Baby girl. Ko ti je omiljen muzičar? Ova teška pitanja što sam razmišljao nedavno. Kanye West ili Tyler, the Creator? Kendrick Lamar. Nemam omiljen pesmu od njega. Dve pesme koju jako, jako volim. Lust i Sing About Me, I'm Dying of Thirst. Ko ti je omiljen youtuber? Veritasium. Oni meni su top 10. Go to gaming. Šta ti daje samopouzdanje? Da je neko imao crush na mene. Šta ti daje samopouzdanje? Ne znam, iskreno, ne. Ne razmišljam puno o sebi, tako da. Pitaj ga o njegovim političkim opredeljenjima i to, o tome može da ti priča dva sata. Oh, taman. Bukvalno. Drugi deo, brate, podcast. Kraj klipa, drugi deo podcasta. U mojem godinu, kad sam ja bio vaša godina. Ne zna srpski. Zna tri klinci. Tri ljudi. Luka zna srpski. Tri školske kolege znaju.